U novom izdanju emisije Nema roštiljenja snage ću odmeriti sa jednim defanzivcem. Milan Gajić je rekao da će čekati svoju šansu iz kontranapada i čuvati svoj gol. Nadam se da ću uspjeti da mu pariram. Uživajte u partiji koja sledi. Ja volim na početku ove emisije da pitam svoje protivnike koliko su dobri u stvarnom fudbalu, da znam čemu mogu da se nadam, pa možeš li da mi otkriješ to? Da, pravo ti kažem, nisam puno igrao. Igrao sam par puta s drugarima i onda su mi rekli da mnogo roštiljam. To je dobro poznat izraz u stalnom futbolu, tako da ne primaju me više u... Vidjet ćemo da li je bila greška što sam te pozvala u ovu emisiju. Šalu na stranu, naravno, potrudit ćemo se da ova partija, kako si ti rekao, ne traje do podneva. Ja sam, ovo je jedna od redkih situacija da ja vodim, veruj mi. Reci mi, pošto je ideja naše emisije da malo popričamo o tvom detinjstvu i svemu onom zašto nas ova igrica veže, možeš li da mi kažeš, naravno ne mi prvo dati gol, možeš li mi reći kako je izgledalo tvoje detinjstvo, šta je ono što si volao da radiš, čega si volao da se igraš? Pa, manje više koji svaka od ono, deca. Živjeli smo u kući, tu je bio jedan mali fudbalski teren koji su lokalni stariji momci napravili, lepo izasfaltirali, tako da smo tu negde provodili najviše vremena igrajući fudbal na male golove. Mislim da je to igra koju su svi igrali. Što je zapelo. Što su svi, da, momci igrali, tako da ja sam negde sa tim počeo, da kako kažem, prve neke fudbalske korace su tu bili. Koliko je, izvini sad što te prekidam, ali spomenuo si taj fudbal na malom terenu, na betonu, koliko je bilo suza, koliko je bilo padanja, da li je to smetalo? Čini se tebe sigurno nije odvojilo od fudbala. Da, nije, ali to se zna kao i... stavljamo loptu. Može. Znaš kako, to je uvijek bilo stariji protiv mlađih, to je uvijek tako. I onda ja dok sam bio u toj mlađoj grupi, uvijek si morao da čekaš svoj red. Koncentrisani golman, moramo da priznamo. Da. Uvijek si morao da čekaš negde svoj red, kad stariji odu, onda dođeš ti. Ali imao sam sreće da, eto, da sam 1-1. Asistencija sa moje strane. Da. Možda nije moralo tako. Da sam im odmah negde, što se kaže, i kao čovek. I fudbalski prirastio srce, tako da su me odmah vrbovali u svoj ekip. Tako da nisam puno vremena provodio sa strane, pore terena, da. Znači, bio si omiljen kada si igrao fudbal. Pa, da. Kada si počeo da zapravo treniraš fudbal, da li pamtiš? To sam sa, pa nekih, evo ga. 2-1, moramo ćemo vas uozbiljim. Da, sa sedam godina, u stvari, sam počeo zvanično da... u Dinamo iz Pančeva, to su neki prvi fudbalski koraci. A sad se ja koncentrišem da ne pravim pogodak. Reci mi, da li pamtiš ko te je odveo na tvoj prvi trening? I mislim da je majka bila. Znam da sam trebao da idem, to je 2-2. S čim? Neizvesno. Čim sam krenuo da jednu priču da spomenu, onda sam gledao, pala mi koncentracija. Sad će čuješ i koja je. Mene su roditelji teli da upišu na karate. I onda sam ja to pristao. Sve do trenutka kada nismo krenuli u salu. Na izlaznim vratima, kad sam obuo patike, sam počeo plačem. I baš sam kukumakao onako. I rekao, neću na karate, hoću da idem na fudbal. I tako znam da sam ubrzo... Da ste ispunili želju, jel? Ubrzo, da, koliko već u tih dana smo... Evo ga. Shvatili da to nije za mene i da treba da idem na fudbal. Tako da sam krenuo. Znači... Malo smo se predali ovoj borbi. Znači, ništa od karate, morali su roditelji da ispune želje. Da li su ti inače ispunjavali želje, da li su ti bili podrška, kako ti je izgledalo tokom tvojeg odrasta? Pa, jesu, s obzirom da sam plus sin jedinac, tako da, hteli, ne hteli, morali su, da. Ali, stvarno, imao sam zaista veliku podršku i oca i majke. Bez njih ne bih bio na ovom mestu sada. Zaista su se puno odrekli zarad mene i mog treniranja, uspeha. Koliko si ti kao dečak uopšte, koliko možeš biti svestan šta sve oni rade da bi ti uspeo u fudbalu? Pa, kao dečak mislim da ne možeš, ali što pre kao tinejdžer sazriš i odrasteš i shvatiš koje su to žrtve i koje su to odricanja, to si im pre zahvalan i pre stekneš neki prisniji odnos sa njima, jer
Na početku je to odnos oca i majke prema detetu, a posle kada već odrasteš i počneš da budeš svoj čovek, onda je to više neki... Promeni se malo taj odnos, više bukvalno prijateljski, ako mogu tako da kažem. Počinješ nekoga da gledaš i... O, evo ga. Tako da ja sada... Da. Majku moju gledam kao najbolju prijateljicu. S kojom mogu sve da... Koliko je ona ponosna na tebe danas? Verujem da jeste. Da li... To je uopšte nije, mislim, ni... Ne treba ni da se dovodi u pitanje. U pitanje, naravno, naravno. Da li... Serija. U sjajnoj si seriji, morat ću malo da ubrzam. Onda reci mi šta si volao još da radiš kad si bio mali, osim fudbala, čega si igrao, koje su bile omiljene, još igrice osim toga, kako je bilo u školi, jer vidim da ću ja vrlo brzo izgubiti pečat, da ispričamo još nešto. Pustit ću te. Ako imaš još pitanja, pustit ću te. Voleo sam da igram ono rata kao svaki muškarac. To je nešto što sam volao. Igrali smo dosta stoni tenis, na primjer. Tu smo imali napravljeno nekoj letnji kao šupi. Smo se isto organizovali u tom kraju pa smo napravili stoni tenis. Škola ko škola, dobro mi je išla. Zapelo. Nezgodno. Da. Bio sam dobar džak, tako da... Omiljeni predmet, šta si to volao? Ajde. Hvala. Omiljeni predmet, pa volao sam... Pa istoriju sam najviše volao, to pogotovo u srednjoj školi, to mi je bilo zanimljivo, onako nije bilo monotono, bilo je negde najviše interesovanje prema tome. Da li je bilo i kod tvojih roditelja te rečenice da je prvo škola najbitnija pa onda fudbal, koliko su pažnje obraćali na to, ali eto, verovatno nisu imali mnogo problema s obzirom na to da si bio dobar džak? Pa da, nisu imali problema, ali to uvek, mislim, bilo do godine. Dok god roditelji ne shvate da golman je... Golman nije bio na mestu. Dok god roditelji ne shvate da je stvarno ovo tvoj, da kažemo, postavići posao i strast, ali i nečega čega ti možeš da živiš, uvek se vode tom logikom da je prvo škola, pa onda sve ostalo, što je i po mom mišljenju veoma dobro je. A reci mi, kada spominjemo tvoje drugare, sa koliko njih si ostao i danas u kontaktu, da li nekad i danas možeš da odigraš fudbal sa njima? Pa, slabo, iskreno. Mislim, u kontaktu jesam sa većinom, ali, evo ga, ali fudbal generalno slabo. Svako je sad već otišao na svoju stranu, ima neki svoj posao već čime se bavi, tako da, mislim da će se to organizovati tek kada završim karijeru. Veteranska varijanta. Da li? Evo ga, serija. Da. Evo, imaš još jedno pitanje dok ne dam govor. Možda se oduži, nemoj da si na kraj srca. Pa reci mi, eto, s obzirom na to da ćeš ti uskoro postati otac, eto, odužili smo, da ćeš ti uskoro postati otac, kakve su emocije uopšte sada, koliko nestrpljenja i uzbuđenja, naravno, iščekuješ prinovu i očekuješ li da uskoro ti nekog zabavljaš ovom igricom? Pa, hej. Čekaj, viš, to je sad tema zanimljiva i onda si ovdje mi popustila koncentracija. Čekaj, prvo ti kažem, pa ću uvaći lopta. Ostalo je još malo, do kraja 8-7. Pa i radujem se kako ne, pogotovo sada kako se bliži sam termin. To je najlepša stvar, mislim, koja može da se ostvari jednom paru, s obzirom da sam ja sa suprugom. Mi smo zajedno išli u srednju školu, sedeli u klupi zajedno, tako da se praktično znamo ceo život i zaista jedna lepa, da kažemo, kruna te naše veze i braka i ljubavi. Tako da, nekako vreme ide brzo, ali kako se približava ovo, nekako mi sve sporije i sporije, ali dobro, vredeće. S time ćemo da završimo. U najboljem stilu završavamo ovu emisiju i ja ti čestitam na pobedi. Nismo sumnjali da će se ovako završiti. Hvala ti što si mi dao vremena da popričamo malo o tvojom detinjstvu i onom što te očekuje. I naravno, mnogo sreće i mnogo lepih stvari ti želim u svemu što ti predstavim. Hvala.